του είσαι, δε. Νίσα, μαμά. Νίσα, λέπει. Νίσα, μα. Ωστό νίσα, λέπει. Βίδι κακό σιδό αμπαρμπάτο. Νίσα, νομπαρμπάτο. Ja stvarno ne znam što da kažem o današnjem danu i kako je sve počelo. Ja ne znam da li će ovaj video uopšte ići večeras. S obzirom da je već sat, ja mislim 4:30, 5. Dakle, da krenem iz početka. Vikend smo bili zaključani, to znate, zato što je vikendom zabrana izlaska. I sad, tokom vikenda sam imala vremena, jel, da razmislim koje su to teme, šta to narednih, odnosno zadnjih 5 dana vlogmasa mogu da snimim za vas, da vama bude interesantno i na taj način, jel, i da vam se zahvalim za sve ove dane što me pratite, jer zaista nije mala stvar. Ja naveče u 10 sati po turskom vremenu, po vašem vremenu 8 sati pustim video i ono, bukvalno za 10 sati ujutro kad ja ustanem, bude 10.000 pregleda. To je svaki dan tako i zaista vam hvala i osjećam veliku odgovornost. Dosta prijatelja i ljudi koji me gledaju, a ne znaju me, a dosta prijatelja koji me gledaju i znaju, uvijek mi kažu, ja, pa uvijek ono kao, daješ utisak da ti nemaš nikakvih problema, da nemaš nikakvih padova i slično. Dragi moji, to apsolutno nije istina, jer evo sad ću vam ispričati situaciju. Znači, ovaj video ću nazvat vjerovatno ustati ili odustati. Kao što sam rekla, za vikend sam isplanirala dosta stvari šta bi to mogla da snimim za vas i kao posljednjih 5 dana vlogmasa i naravno da ću da organizujem jedan dobar giveaway, da vam se zahvalim na taj način. Međutim, jutros tetka je otišla prije par dana, ali ja sam bila vrijedna tako da sam nasnimala jer par videa. Uglavnom, ovu sedmicu sam planirala svaki dan snimam i postavljam večeras, jer ostalo je samo 5 dana. Kad uporedim ovih 5 dana sa proteklih 20, to mi dođe kao ništa. U stvari, dođe mi lako jer eto, bližimo se kraju i ono, vidim da mogu, pored svih obaveza, što sam majka blizanaca od 2 godine, što sam supruga i pored, jel, obaveza koje svakodnevno obavljam. Jutros ja govorim guli jaura, koji još 5 dana, molim te izdrži još 5 dana i kraj je vlogmasa, onda ću napraviti jednu manju pauzicu i onda se vraćamo starom snimanju. Međutim, ona iz privatnih razloga neće moći mi dolaziti, znači doći će sutra i onda je nema do ponedeljka. I onda je meni bukvalno cijeli plan se srušio, zato što kad ona nije tu, neko mora, jeli, i da kuha i pored toga da čuvam djecu i da snimam, da montiram, da editujem. Znači, zaista veliki, onako, veliki zalogaj, a kao što znate, nekad je internet toliko prebukiran da video ne može da se učita po par sati. Rek, ok, odustaću, mislim, ja nikad ne idem sad nikad ne idem toliko daleko da na štetu sebe ili na štetu ljudi koji su meni najbitniji u životu, a to jeste da ne mogu da se posvetim Mertu i Kalini. I onda sam samo kliknula, hej, pa ja svakako radim, jeli, i snimam od kuće pretežno i onako pokazujem neke vama životne, pravi život, jeli, situacije, ne naravno cijeli dan, jer ovo nije reality, mislim reality program da pokazujem sve i svašta, nego onako smišljeno, jeli, pokažem par nekih situacija dnevno. Onda sam rekla, ok, zašto bi ja sad odustala od ljudi koji izdvajaju vrijeme za mene svih ovih 20-ak dana i ja sad kao odustanem zato što je meni, jel, teško. I onda sam shvatila da
iz principa svog ne želim da odustanem, zato što ljudi najviše odustaju kada je teško, povuku se. Ja kažem, nikad ne bi išla na štetu sebe ili dragih ljudi, ali ne vidim tu nikakvu štetu, mislim, ne vidim, ja sam posvećena, jeli, i majka i supruga, imam, jel, vrijeme za sebe i svako treba da ima vrijeme za sebe. I razmišljam da neću ništa na štetu, jeli, uraditi svojoj djeci i slično, tako da ma šta bilo, nastavljam blog vas. Mislim, ne ma šta bilo, sad što se tiče ove situacije, to vam je jasno da mi je stvarno zbrka i da je teško, ali ne želim da odustanem iz tog svog nekog svog principa. Mene Mert i Kalina su dosta toga naučili. Naučili su me da ne odustajem. Ja sam bila neko ko prije njih, jel, je odrastao onako pod staklenim zvonom svoje porodice. Posle toga me Metin isto tako tretirao. I kad su oni došli, onda me realnost lupila u glavu, jer niko ne može da zna šta je odgovornost, jel, roditelja, i odgovornost kad dođe jedno malo biće na svijet. Taj majčinski instinkt da bude majka istovremeno dvije male prekrasne bebice, i onda su me oni naučili, aha, sad smo mi najvažniji, sad se svijet okreće oko nas i hajde mama sad žongliraj. Tako da zahvaljujući njima dosta situacija u životu mogu da izguram do kraja, i zaista sam ponosna na to, jer to proteklih godina nije bila situacija kad sam ja u pitanju. I što se dešava poslije? Poslije djevojčica od 12 godina, moja Jayla mi govori, pošto ona imala u planu da ide sutra kući, rekla mi je, pošto ona mene zove Abla, Jelena Abla, ja ostajem i želim da ti pružim podršku, jer vidim da Gul ne može doći, tako da ja ih mogu, jel, pričuvati na sat vremena dok ti obaviš ovaj video i dok snimiš. I onda sam rekla, jao Bože, mislim, ono, hvala ti. Mislim, kad čovjek odluči da nastavi, ja sad ne govorim da je ovo sad kao neki veliki problem ili da nešto preuveličavam, nego prosto vam govorim za neke životne situacije koje prosto mi ljudi ne možemo da utičemo na njih. Možemo da isplaniramo i svaki čovjek treba da planira i da ima svoje ciljeve, ali prosto na neke situacije apsolutno ne možemo da utičemo, evo kao što je današnja situacija, jel, meni se desila. I ja kažem, eto, mislim, vrata su mi se jedna otvorila, mislim, ona mi je zaista velika pomoć. I poslije toga sam ja legla sa Mertom i Kalinom da ih uspavam, kao što možete, jel, kao što ste vidjeli na početku videa. I onda polako Gul ulazi, reko, što li ulazi, mislim, vidi nas na kameri da nismo još zaspali. Kaže, samo da ti kažem jednu vijest, te privatne stvari su se riješile, odnosno odgodile za dvije sedmice, tako da, eto, kao, možda se vratiš svojim planovima, šta si planirala ove sedmice. I onda sam rekla, hvala ti Bože. I zaista je tako, kad odlučite da uradite nešto, naravno da se kroz život dešavaju i padovi, i da se zapitate da li je to što ja radim ispravno, i da sam nekad neraspoložena i da ste neraspoloženi i da odustajete. Ali kada odlučite da nastavite dalje, bukvalno samo vam se vrata počnu otvarati. To je definitivno tako u životu. Tako da nastavljam sa snimanjem, zaista se radujem, jer eto, ostalo nam je još 5 dana i nekako dobila sam sad kroz ovaj cijeli dan još nekako veću motivaciju da to bude još bolje, da bude bogatiji sadržaj. Ali isto i ne bježim od ovakvih videa da vam kažem da nekad želim samo da dignem ruke i kažem predajem se, i da vam priznam da nisam dobrog raspoloženja, da se nisam naspavala, da ne želim nikog da gledam sat vremena. Mislim, to je sve ljudski, zato što su mi neki moji prijatelji skrenuli pažnju na to, zato i ovo pričam. Kažu, pa hej, pa kao ti uvijek raspoložena, uvijek sve može. Mislim, može, ali ovaj, ok je biti
neraspoloženi ili biti ono day off, zato što je sve to život, jer konstantno nas bombarduju kao be positive. To nije normalno, jer mi smo ljudi koji jer imamo emocije i nekad su te emocije, znači, na dobroj vibraciji, nekad su na srednjoj, nekad su skroz dole. I šta ja radim? Ja samo pustim. Mislim, ako mi nije dan i ako se ne osjećam dobro, ja ne želim da forsiram sebe kao osjećaj se dobro, znači, ništa se ne mora. Sve što ide onako na silu je po meni fake. Tako da želim da vam kažem da sam ja 1000 puta slaba i da je to u redu, da drugi dan donosi nove mogućnosti i evo drugi minut donosim nove mogućnosti, tako da danas smo mogli ono da kažem ok, vlogmas završavam tu i to je kraj priče, međutim sve se tako nekako izokrenulo i drago mi je što nastavljam i drago mi je što ćemo biti tu još 4 dana. Smišljam za vas svašta nešto, tako da ostanite tu na kanalu i hvala vam. Evo, počela sam već ponedeljak i ja sam već počela da vam govorim hvala i vjerovatno to ćete slušati do petka. Joj, najviše volim kad čujem ovakav smijeh. E, ovo mi daje energiju. Marti Kalina gledaju neki crtić. Ljubim vas puno. Ovdje prekidam zato što je već sati dosta i nadam se da će na kanalu biti, jeli, do 8 sati.